I pozdravljeni moje Petra, ono su na epizodu približavanja epizoda 4. Jej! Jep. U ovoj epizodi ćemo pokušati da dovršimo kuću. Ako uspemo nešto ćemo vjerojatno da tražimo. Dakle ćemo probati, u prošloj epizodi ćemo probati da skupimo enchanting za 30 levela. I da želim da vam zahvalim, ja mislim da imamo 80, ali nisam siguran. Dobro, sve želim da vam zahvalim na 80 subscribera. Da li možemo do 100 subscribera, pitam se. Ajde, do kraja ove nedelje da li možemo da skupimo 100. Ajde, vidjet ćemo. Šerite video, pitajte drugari da mogu da se subscribe-uju, pa ako uspemo. Jurije, sad ću da dođem. I okej, sad ću uskoro završimo kuću. Evo me, nazad. Ali brate, Viber smare, šta sam sad dobio? Ide. Au brate, ovo će biti ogromno. Evo sad je malo muzike. Pesma se zove Blank ili Blank. Šta praviš ovdje sad? Trebaju nam 2 uloga. Treba jedno 4 uloga. Sad sa svake strane, a? Ti sve da čuješ od muzike. Sad sam malo smanjio. Sad... Brate, ništa ne vidimo od ove kiše. Pustit ću sad jednom drugu muziku. Znam pesmu. Pa brate, koja ne znam. Napravljena je pre godinu dana. I naravno no copyright sound. Brate, ne može da se radi MLG dok snimaš. Sa ovim O, zombi. Help us at the kill. Nis, zašto? Ja. Ao, brate, creeper ti kod kuće, Andrija. Kill. My kill. My kill. Čak ti možda uzeo napitak od Vič. A, bacala mi poison. A, brate, umri. A, dobili smo samo gunpowdera,
bacili poz. Au, Znaš kako smiješno izgleda iz moje perspektive? meni odlično izgleda kući. Au, brat. Nije simetrično. Boju. Ovdje su dva, a tamo jedan blok. Šta? Ovdje su... Nije, to su dva. Ovdje su 3, 2, 3, a ovdje je 1. Ali ovdje ti je jedan blok, znači nešto nisi lep. Jes, sve ću se vratiti. Ha, evo vidim problem. Dođi. Ja ću ovdje da ti ispravim. 3, čekaj, ne, tu je ekstra, tu je da... Pa ne, ovdje si ga stavio, vidi ovo. Znači mora jedan blok ovamo nazad. Znači... Ne može više da je iskrivljeno. Pa, vidiš čovjeku sad. Tako. Sad iz druge strane popravim. Viš da je jedan blok. Jedan blok. Mora se udalji skroz. Mora skroz za jedan blok da se udalji nazad. A fuck. Svude dva sam i ovdje. Vidiš šta. Moramo sve da pomeramo za jedan blok nazad. Ajde, ne treba da bude simetrija. Brate, skeleton Ne treba smo. tako da bude simetrija. Brate, ne možeš da pomeneš za jedan blok zid. Ne. Idem ja u mine, nemam šta da radim. Idej. A u stvari skupljat ću iron netu, da imamo zangu. Pau. Ljudi, ako želite nastavimo, samo podržite epizodu like. A vjerojatno neće, vjerojatno ćemo nastaviti. Napišite mi u porukama i ako želite neki novi serijal, napišite koji. Možda mape ili tako nešto. Ja ću probati što više videa da izbacujem. Svaki dan bi mogu da pokušam. Deset minuta je prošlo. Ali pričaj, brate, nešto dosta. Znam, ali nemam šta. A brate, 60 FPS u Mineu mi je najbolje, uopšte imamo odličan FPS. Ne mogu sve vreme da budem u Mineu. Ajde, valjda ću uspjeti da popravim lagove s Minecraft. Uskoro dobijam svoj komp, a više neću
biti u dnevnoj sobi. Znači ja sam imao u dnevnoj sobi zašto mi je tamo najbolji komp. Dobit ću skoro svoj pa ću imati svoju sobu, niko mi neće ulaziti, tako da će biti mnogo bolji video. Nije kraj pesme, znači pesme sam uzeo 2 sata, tako da se ne brini. Andrija, kako ide s kućom? Ekstra. Samo što sam se sjebao. Napravio sam ove ograde umjesto onih kapija. Ej, šta ćeš? Otkrio sam foru kako se nalazi ti Iron, Brian, sad ću da ga nakupim u tonu. Koji sam level, da, baš što krenem gore. Ljudi više ne znam šta da pričam. Samo. Znači tako da ćete vjerojatno sad samo uživajte uz muziku, gledajte. Evo sad imam 5 srtica. Konačno sam sve popravio. Nadam se. A vrata skeleton smaraju. Evo još jedan. Evo me. Petra, ispeci ga bufe. Ne mogu sad, moram da ispećem iron. Evo ti napravi još peći sve. Ma imam ja kabelku, sad ću sam da napravim. Nemam kola dovoljno, treba 8 po svakoj, idem da nađem kola. Znači 8 puta 4, ajde, 36 kola. Daj si stavio moj kabel. Stavio sam u pećnice i nemam kola, ne mogu da ga ispečem. Sad tražim neke kola. Gdje je se na manje, imalo je dosta kola. Pa evo ga. Jao, gdje je sad nestao, vidio sam kola, evo ga.
idem ja da ručam, sad će Andrija malo da bude u videu sam, tako da vidimo se. Uživajte uz muziku, pa ako on želi nešto priča, neka priča. Samo pauziraj video. Kao što vidite, sad gradimo tu. Ljudi, sad ćete malo da budete s njim u videu. Sad ću ugasiti mikrofon, pa vidimo se. I što vidite, tu smo. Igra, sad ćemo da napravimo kuću, ovo što sam krenuo pravim. Skoro pa smo je završili. Samo još krov. MLG water paket, to. Sad ću kao Petra da ruča. Kući stvarno ekstra ispala. Zadovoljan sam kako ispala, sam mislila da će ispasti ružnije. Dobri ljudi, evo me nazad, znači kad se... Šta radiš? Uskoro idem. Samo još nešto, samo da se skuva ruč. Pa dok ti se skuva, ti će završiš video. Pa verovatno. A odande moraš da digneš za jedan blok. Diću. Nema veze, neka bude. Ovo. Evo. Svude trebaš i ovdje. Nema veze to. To smo se malo džidok s njima. A vidi kako, vidi da ti vodi. Daj mi ugušen auto jump. Da vidim. A brat, znaš kako mi je čudno nekad auto jump. Ugasit ću. Ga uspio se ne može. Znači, izgledat ćemo tek u sljedeći epizod završiti kuću, a? Kako će 5. epizoda izgleda biti pravljenje kući. Ovdje se ispod kabel. Stavio sam... Petru vodu ovdje. Ovo, uzas. Ovo će biti dobro. Evo ti 20, Andrija. Daj ljudi, sad ostajte sami s Andrijom. Vidimo se za nekih 10... Ne. Pa pauziraj, brate. To je to, ajde. Završimo video, evo ga već 20 minuta. I dobro to je bilo. I to je to za ovu epizodu. Like, share, subscribe. Nadam se da vam se svidio video, 4. epizoda. Znači u sljedećoj epizodi ako ne završimo kuću, ja ne znam kad će. Tako da je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.